mi smo na graničnom prelazu Gradina. Što se tiče prelaza putnika preko ovog graničnog prelaza, broj je znatno smanjen u odnosu na isti period prošle godine, čak 203.000 putničkih vozila manje u odnosu na prošlu godinu. O svim ovim temama i o tome kako je organizovan rad pričamo sa Emilom Petrovim, šefom Carinske ispostave Gradina. Dobro jutro i hvala vam što govorite za televiziju Pirot. Dobro jutro i pozdrav za vaše gledalce sa graničnog prelaza Gradina. Ja sam pomenula koje su cifre u pitanju, više od 203.000 putničkih automobila manje, koliko je to zapravo samo putnika ove godine prešlo granicu? U odnosu na prošlu godinu, trenutno granični prelaz Gradina je manje prešlo 900.000 putnika i, kao što ste pomenuli, 203.000 vozila. Očigledno je pad prometa, očigledno je da se manje putuje zbog COVID-a. Šta je ono što moraju da prođu putnici koji dođu na granični prelaz Gradina, putuju dalje ka Bugarskoj, da li postoje procedure prilikom prelaska granice? Što se tiče naše granice, nema nikakve procedure. Ljudi su dobro upoznati sa posledicama i merama zaštite od COVID-a. Prilikom ulaska u Bugarsku popunjava se formular i to kasnije se prati situacija kod ulaznih putnika da bi moglo da se eventualno reaguje. Za sad, kod nas nema nikakvih problema. Što se tiče ulaza u našu zemlju? Nema nikakvih problema ni što se tiče ulaza, ništa se ne popunjava, ljudi su dovoljno obavešteni i sami umeju da se čuvaju. Danas je petak, predstoji nam vikend, vikendom tokom letnjih meseci obično imate velike gužve, za sada na graničnom prelazu Gradina nema zadržavanja i nema čekanja, šta očekujete za predstojeći vikend? Trenutno na graničnom prelazu Gradina rade tri trake, nema nikakvog zadržavanja, a za vikend očekujemo veliku gužvu. Veliki problem će biti vjerovatno kad se spoje ulazna bugarska i naša izlazna traka, jer kod Bugara formular, popunjavanje formulara zahteva neko određeno vreme. Tako da možda zbog toga se napravi još veća gužva nego što je uobičajeno. A što se tiče letnjih gužve, mi smo na Gradini navikli na takve stvari, tako da je nama to uobičajeno u opisu posla. Da li svi putnici popunjavaju formulare koji prelaze granicu? Svi putnici na ulasku u Bugarsku popunjavaju formulare. Verujem da ste u kontaktu i sa kolegama iz ostalih i na ostalim graničnim prelazima. Na graničnom prelazu Kulata Promahonas se putnici koji dolaze iz Srbije, iz gradova koja su žarišta COVID-19, se odvajaju sa strane i prolaze određenu proceduru. Mi smo čuli od putnika koji su se vratili iz Grčke da je kolona na ulazu u Grčku duga 11 do 13 km i da je procedura posebna za građane iz Srbije iz određenih gradova. Tako da kogod planira da krene za Grčku, da se naoruža strpljenjem i dobrom voljom. Ono što vam predstoji u narednom periodu jeste i druga provera kako putničkih automobila, tako i kamiona. Nije samo COVID ovde, svakako gledate i trudite se da nema prekršaja prilikom prelaska granice i sprečavate zaista i krijumčarenja ljudi i prenos novca i sve druge prekršaje. Većina putnika koje prelazi granicu su pošteni radni ljudi, studenti ili poslovni ljudi, turisti, ali manji deo pokušava da učini neka krivična ili prekršajna dela. Mi smo u junu mesecu otkrili 10 devizna prekršaja sa 280.000 eura, a uz devize, uz novac ima manjih količina marihuane i drugih opojnih sredstava. Visoke temperature nam takođe slede, ljudi su uglavnom krenuli na more. Kakva je procedura tu što se tiče samog prtljaga, da li tu ima nekih provera? Ima provera, ali većina ljudi zna postupke i procedure, zna šta može da nosi, šta ne sme da nosi, tako da ne vidim nikakav problem. Naši građani su, mislim, dobro obavešteni o postupcima carine i šta mogu da nose i šta mogu da unose u Srbiju. Obaveštavam građane, 10.000 eura po osobi bez ikakvih problema mogu da iznesu i da nose, to je po evropskoj proceduri, a što se tiče unosa, mogu 100 eura da unesu bez plaćanja carine, to su znači sredstva, to je roba koja nije za dalju preprodaju, nije za trgovinu. Koliko putnika je prošle godine prešlo ovaj granični prelaz? 6 miliona putnika prošle godine je ušlo i izašlo preko graničnog prelaza Gradina. Samo u julu milion i u avgustu milion. Šta očekujete ove godine? Očekujemo zbog svega mnogo manji promet putnika, vozila i prosto je dalje nezahvalno odgovoriti šta će biti, to jest šta će biti dalje, jer situacija se menja iz časa u čas. Ukoliko budu zatvorene granice ponovo?
mi ćemo biti ovde na licu mesta kao što smo i bili kad je granica bila zatvorena. Ništa se ne menja što se tiče nas. Hvala vam najlepše na ovom razgovoru. Poštovani gledalci, imali ste priliku da čujete kakva je situacija na graničnom prelazu Gradina. Trenutno nema zadržavanja putničkih automobila. Iza nas je maločas bio jedan autobus. Putnici su krenuli uglavnom na letovanje i kao što smo malo prepomenuli, prilikom ulaska u Bugarsku popunjava se jedan formular, a već na graničnom prelazu Kulata, Promahonas između Bugarske i Grčke, putnici koji dolaze iz Srbije, iz gradova koja su žarišta COVID-19 i prolaze posebnu proceduru, ali svakako stignu do destinacija gde su i krenuli.